Ono o čemu smo pričali i prošle godine, krajem i sada, a to je upis vaš u srednju školu, jedan od koraka da taj upis bude malo, malo lakši je večeras organizovanje ove tribine. Mi imamo goste. Tim za profesionalnu orijentaciju organizovao je za naše osmake jednu tribinu, jedno predavanje gde smo kao goste pozvali ljude iz okruženja različitih zvanja, zanimanja, profesija. Jeste akcenat na zanatima, ali smo ovaj put u odnosu na prethodni malo proširili priču, pa osim predstavnika ljudi iz sveta autoindustrije, štampe, imamo i doktore i predavače. Cilj nam je da približimo sva zanimanja deci ovog uzrasta koje su upravo pred jednom prekretnicom i da im možda negde olakšamo taj odabir makar te srednje škole, pa da kroz tu priču i oni rastu i sazrevaju i da, kao što će čuti od ovih divnih ljudi koji su naš poziv oberučke prihvatili, da nije loše ni promeniti školu, pa čak i zanimanje, a ukoliko se tu gde ste se prvobitno našli, zapravo niste ni snašli. Dobar dan. Prvo da se zahvalim na pozivu i ukazanoj prilici da eto ponovo predstavim svoj zanat. Ja sam Marko Marković i ja sam autorim. Sam zanat je porodičan posao koji sam ja nasledio svog oca.